Ćao drugari, dobrodošli u današnju emisiju Bumovanja. Ja sam vaša voditeljka za danas, Katarina, i danas ćemo da pričamo o poremećajima ishrane. Moja gošća za danas je Dragana Arsenić, ona je diplomirana psihološkinja i ona će danas malo da priča s nama. Ćao! Ćao! Kako si? Dobro sam, kako si ti? Ja sam dobro, hvala. Dakle, htjela sam danas da pričamo malo o poremećajima ishrane, pogotovo zašto se o njima nekako iz mog iskustva barem ne priča toliko često i ono što se uči u školama nije veoma onako površno i otprilike svodi se na samo jako mršavi ljudi, ne jedu dovoljno, imaju poremeće, što očigledno nije tako. Dakle, u poremeće ishrane spadaju anoreksija, bulimija, znamo ta imena, ali ne znamo tačno, ne znamo svi tačno šta je to, šta ih izaziva i to. Pa sam htjela to da ti pitam, šta nam neko može reći, kako tačno nastaju poremeće ishrane? Poremeće ishrane pre svega ima tu više faktora koji, da kažem, uzrokuju te poremeće. Dakle, to nije samo jedan faktor da se izdvoji zbog toga i toga i toga. Već tu postoje biološki faktori, genetski, poremećaj, hormona, neurotransmitera. Dakle, to ima stvarno svega i svačega. Ali psihološki faktori su također jako učestali, odnosno pre svega socijalni faktori. Negde se čak izdvajaju da su, onako, da kažem, i prvenstveno da sredina najviše utiče zapravo da se razviju poremećaj ishrane. Ali naravno mora biti neke predispozicije, odnosno da je osoba podležna da zapravo razvije neke poremećaj ishrane. Ali da, najpoznatiji su definitivno, mislim najpoznatiji, najčešće se spominje anoreksija i bulimija, ali tu postoji i emocionalno prejedanje, također postoje neki poremeći koji nisu tako, da kažem, specifični, odnosno neka restrikcija, da kažem, unosa hrane. Ali sve u svemu, bitno je da to, da poremeći ishrane nije isključivo, dakle, da se ne vezuje samo za neke fizičke, da kažem, uzroke, nego dosta toga doprinosi i psihološki faktori, odnosno, ne znam, nisko samopouzdanje, samopoštovanje, slika o sebi, anksioznost, depresivnost. Tako da, to je jedan ceo skup faktora koji zajedno, da kažem, utiču da se oni razviju. Da. A da li postoji neko, što si rekla, postoje ti sociološki faktori koji dosta deluju. Da li postoji neka grupa ljudi, grupa osoba koja je, recimo, podložnija tome da razviju poremećaj ishrane zbog tih nekih faktora? Pa negde se gleda da, na primjer, anoreksija, pokazuje se zapravo da anoreksiju uglavnom razviju, da kažem, mlade osobe, pošto i muškarci isto također mogu da imaju anoreksiju, što hoću da kažem zato što uglavnom se vezuju samo za devojke, ali za momke stvarno se dešava. Da anoreksija se uglavnom dešava kod mladih koji su možda bili zaposleni u detinjstvu, nekako odbačeni, gde nije bilo toliko brige o njima. A bulimija se pokazuje da se uglavnom događa kod mladih koji su živjeli nekim haotičnim porodicama, nije bilo puno brige za njih ili onako čas ima pažnju kada je, to jest čas dobijaju pažnju, čas ne, prosto i da je to nekako, da su zapravo to neki, da bulimija i anoreksija način da se, da zove pomoć. To u nekom smislu. Tako se nekad gleda, naravno, to nije sve, kao svakako takav slučaj, ali da, postoje ti neki, dakle, ta podložnost, odnosno zapostavljenost, haotičnost u porodici i ostalo, što može da doprinese da se baš kod nekih osoba javi anoreksija ili bulimija ili prijedanje emocionalno i tako dalje. Dakle, ono što, ja mislim, bi bilo bitno da kažemo da poremeći ishrane nisu vezani samo i isključivo za to hoću da smršam. Da, nije. Mislim, nije. To je negde, da kažem, glavna tema, to je i još nešto. Ali da, definitivno to nije jedini, da kažem, cilj u suštini. A da li je, postoje slučajevi, to jest primetila sam na internetu da se spominje kako ta kultura dijeta, konstantnog držanja dijeta i neke želje da devojke budu mršave, da postanu određeni izgled, konstantni taj stres da se izgleda na određeni način može da deluje, da doprinese do razvoja tih poremećaja. Čak se smatra da zapravo da su mediji, kultura, da one čak najviše mogu i da utiču i društvo kojem se osoba kreće, jer prosto, pogotovo za devojke, jer mislim, i svi mediji, časopisi, šta god, internet, gde god da odemo, uvek imate one članke kako da smršite za 10 dana, da imate savršeno telo i ostalo.
I takođe, na primjer, ako, ne znam, ako se dešava da se neko ruga fizičkom izgledu i ostalo, to takođe može da bude zaista onako okidač da osoba krene sa, da krene sa dijetama, a kasnije da potpuno, da kažem, da prekine da uopšte jede, da unosi hranu, da broje svaku kaloriju i ostalo. Tako da, uglavnom, da, taj socijalni moment je jako bitan, jer prosto društvo diktira standard, da kažem, lepote iz fizičkog izgleda i prosto najviše mlade devojke koje grade, ne znam, sliku o sebi, su najviše podložne zapravo tome, kao i momci, naravno, ali opet devojke nekde u višem meri, čini mi se, da su više podložne, da razviju baš neki poremećaj ishrane zbog toga što se više, čini mi se, bombarduju žene, to jest devojke, da moraju da smršaju, da idu teretanu, da vežbaju, da savršeno izgledaju i tako dalje, tako dalje. Tako da to i društvo, naravno, u kojem se osoba kreće, jako je bitno. I pogotovo danas Instagram, koji je, da kažem, prvi medij, otprilike, u celom svetu, koji stvarno diktira kako devojka treba da izgleda. Da. I onda, ako žele da postane taj ideal, to može ovde zaista predaleko. Da, pogotovo ako uzmemo obzir da u tom nekom dobu, tinejdžerskom, kad počnu se razvijaju, još tad su najviše bombardovani svi momci i devojke sa tim kako treba da izgledaš, kako treba da se ponašaš. I onda to, i oni sami koji se razvijaju već su nesigurni i onda dodati to. Jeste, to je, da. To je ta kombinacija zapravo koja najviše i utječe. Htjela bih da te pitam, koji su neki znaci, na primjer, da dolazi do poremeća ishrane? Gde osoba može da stane, može i da pomisli nešto nije u redu? Pa, ovako, na primjer, kod bulimije je karakteristično to što, dakle, to ima to prejedanje, pa onda izbacivanje hrane, ali osobe se uglavnom trude da to sakriju, dakle, to radi negde tajnosti, da pogotovo roditelji ne saznaju ili s kim žive, nebitno. Tako da negde bulimija možda, da kažem, teže da se uoči, baš taj moment, zato što ne postoji ta neuhranjenost koja je očigledna, na primjer, kod anoreksije. A kod anoreksije, prosto, to nije samo da je neko mršav, to je prosto da je neko ispod telesne težine koja je normalna, to je normalna za taj uzrast, za visinu. Dakle, to je prosto uočljivo na prvi pogled. Znači, naravno, ne mora da znači da je anoreksija u pitanju, može zaista neki metabolički poremećaj ili nešto drugo, ali kad se isključi svi ti, da kažem, medicinski uzroci, onda prosto se sagleda kako osoba uopšte sebe vidi. Jer kod anoreksije baš taj moment da osoba sebe ne vidi uopšte toliko mršavo. To je taj moment gde treba da se okolina zapita da li je sve zapravo u redu, jel, u tom smislu. A kod bulimije, opet, kažem, kada se otkrije to, ako može se otkrije zapravo to izbacivanje hrane, onda je takođe to taj neki moment. Međutim, bitno je da ne mora sad svaki put kada se, na primjer, kada vidimo neuhranjenu osobu, zaista da mora da znači da je to neki poremećaj ishrane. To je ipak komplikovanije od toga i treba malo prići sa znanjem i informisanjem da bi se to nešto, da kažem, detektovalo da jeste poremećaj u suštini. Da, dakle, u principu nije svaka mršava osoba anoreksična i nije svaka osoba koja je prividno u redu, nije uvek u redu. Da, u suštini da. Da, a kako se zapravo, kad se otkrije da neko ima poremeće ishrane i kad neko sam shvati da ima poremeće ishrane, kako se to dalje leči? Pa, preporuka je, dakle, to zavisi kad se otkrije, i to je isto jako bitno, jer prosto postoje različiti stadijumi i nekad može zaista doći do tog nekog, da kažem, krajnjeg stadijuma gde osoba prosto mora da ide na rehabilitaciju, odnosno u bolnicu. I tu, dakle, trebaju da, dakle, ne samo psiholozi su tu da negde porade na slici o sebi, o samopoštovanju, samopouzdanju, svemu što je potrebno, ali takođe treba da se napravi taj neki plan ishrane, u smislu da ne možemo osobi koja je anoreksična da odmah kažemo da jede redovno, kao i svi ljudi, nego postepeno, kao što je i ona negde, da kažem, postepeno krenula da ulazi u taj režim neishrane, tako treba postepeno da izađe iz toga, odnosno se napravi ceo plan, naravno tu su nutricionisti i druge oblasti ove medicine, koji treba da pripomognu zapravo da se osoba negde stabilizuje.
Takođe i kod bulimije, da kod bulimije je ređe ta hospitalizacija nego kod anoreksije. Anoreksija zaista može da ugrozi prosto i život, jer kod anoreksije dolazi do svaki sistem je, da kažem, negde ugrožen upravo tim, jer hrana je ipak energija i prosto svaki sistem, znači metabolički, digestivni sistem, dođe do izostanka menstruacije. Dakle, sve se ugrožava, tako da to zaista može bude opasno jako. Za razliku, mislim, i bulimija takođe može biti, ali opet, kod bulimije je uglavnom, da kažem, više taj psihološki moment. Tako da, u suštini, bukvalno svaka oblast medicine može da pripomogne zapravo u liječenju poremećaja ishrane. A da li osoba koja je u nekom momentu svog života imala poremećaj ishrane, da li ikad može da se potpuno onako izleči? Ili je to uvek negde postoji šansa i o tome treba da se vodi računa uvek? Može potpuno da se izleči, samo što je potrebno zaista dosta vremena i strpljenja, rada, upornosti, jer je to zaista nešto što promeni ceo život. I potrebno je zaista mnogo prosto snage da se izađe iz celog tog kruga, ali moguće, da, kao i za većinu stvari, suštini. A spomenuli smo i ranije sve to sa dijetama. Zanima me, da li može da se uoči, da li postoji neka granica između želim zdravo da se hranim, gdje to prelazi u već nešto nezdravo? Koliko je ta granica nekako tanka ili uočljiva? Zdrava ishrana podrazumeva, dakle, ishranu koja je bogata svim i svačim, za razliku kod poremećaja ishrane gde, na primjer, kod bulimije, gde osoba se prejeda svim i svačim i jako često. Dakle, tu ne bi, da kažem, mogla da nađe neku tanku liniju. Dok kod anoreksije dolazi do toga da osoba zaista ne unosi ništa. Dakle, moguće je da se desi da ne unosi ništa sem vode i kafe ceo dan, čak 2-3 dana. Iako u pritoku može da dođe da krene sa dijetama, naravno, i da kasnije postepeno dođe do apsolutne restrikcije hrane. I to je možda neka znak uzbine kada se primeti da osoba prosto ne jede. Dakle, ili da jede jednu jabuku na dan, ili ne mora čak biti ni zdravo. Može biti nešto što je apsolutno nezdravo, čisto da ima što manje kalorija moguće. Jer je kod anoreksije zapravo taj moment da su oni opsednuti, da će sve što pojedu, da se odjednom mnogo ugoje. I to je taj moment koji je jako bitan. Tako da mislim da nije baš toliko tanka linija, tako da kažem. Odnosno, da može da se ne, da kažem, primeti prosto kada osoba unosi hranu, kada ne jede, kada pije samo vodu, kafu. Prosto narušeno je cijelo fizičko zdravlje. A kod zdrave ishrane ipak osoba, da kažem, je, da kažem, zdrava i normalno funkcioniše. Tako da postoje baš neke velike razlike između ta dva pojma. Da, znači vidi se razlika između zdravog vođenja ishrane već kada to prelazi u nešto... Da, kada jednostavno osoba prosto ne želi da jede, ili, na primjer, kod bulimije, gde osoba previše jede. Dakle, zaista mislim da je to dosta različito i da bi moglo da se uoči, naravno. Osim ako osoba zaista uspješno krije da uopšte ne jede. Što se takođe dešava često, na primjer, kod anoreksije, osoba može da laže, na primjer, da jela danas, a nije. Tako da, opet, i to treba na dosta stvari obraćati pažnju. Nije baš tako, da kažem, jednostavno. Pogotovo zašto to što si rekla, da li se sazna, to može se dobro krije i to onda opet može da dovede do nekih ozbiljnih posledica. Jeste, da. To je zapravo problem, jer, mislim, naravno da fizički može da se uoči, da se pretpostavi, ali opet osoba može zaista da govori da ona jela danas već, da je juče jela, da jela kod drugarice, kod dečka i tako dalje, a da zapravo, naravno, ništa toga se dešava. Dok, ne znam, ne dođe do nekih posljedica, jer, ne znam, dopadanje u nesvest, nemogućnost da se bilo šta radi, pad mehanizama svih, tako da postoje tipak neke znakovi uzbune prilike gde je već onako vapaj za pomoć prilike. Ma misliš li ti da se
ovako kod nas dovoljno govori o tome? Da li se uopšte dovoljno uči o tome u školama? Pa u školama konkretno, koliko, mislim, koliko se ja sećam, mislim da mi to čak nismo ni odradili. E sad, mislim da je možda se spominje sada. Spominje sad, bar spominjala se kad sam ja bila, da. Ja mislim, sedmi razred, spominjala se, ali to uglavnom onako veoma površno. Površno, jeste. Pa ne bih rekla da je sad totalno neprimećeno i da je zaista onako neka novija tema. Mislim da postoji ti neki mali koraci da se sve više i više priča, ne samo o poremećajima, nego generalno o svemu što ima veze sa, kažem, mentalnim zdravljem, što je super. Ali opet, s druge strane, mislim da je ovo neka tema koja zaista pogađa, pogotovo mlade koji ulaze u pubertet. Tako da bi, mislim, trebalo bi sve više i više se priča, da se ljudi informišu, jer ako se ljudi informišu, onda mogu i pre da uoče ukoliko je nekom potrebna pomoć ili ukoliko oni sami zapravo trebaju pomoć. Tako da, ali mislim da smo nekde na nekom, da kažem, dobrom putu, u suštini. Važi. Kad smo već tu kod toga da postoje osobe sa poremećajem ishrane, i mi, ako mi poznamo nekoga i znamo da ima poremećaj i logično želimo da im pomognemo, kako bismo mi trebali da budemo podrška toj osobi? Jer, naravno, pre svega njima je potrebna podrška. Jeste, da. Podrška i, naravno, u nekim slučajima je potrebno zaista prvo tu osobu, da kažem, da ona postane svesna da njoj treba pomoć. Jer često se dešava da te prosto oni odbijaju uopšte da im se pomogne. Tako da treba negde, da kažem, doći do tog trenutka da je osoba spremna da joj se pruži pomoć i onda preuzeti sve neke moguće mere kako bi se pomoglo, naravno, određeni doktori ili psiholozi. Ali iako bi, naravno, biti uz tu osobu, biti podrška na tom nekom, da kažem, putu da se ona izleči, što može biti i jako, da kažem, mukotrpno, ali opet prosto njima je tada potrebno, dakle, da bude neko tu na koga može se osloniti, jer mogu biti ti padovi, na primjer, jer to nije sad linijski, jel? Da. Nego može da se vrati ta neka obsesivna kontrola nad hranom ili kod bulimije da se opet prejedaju pa da izbacuju hranu. Tako da, zaista je bitno da se bude uz tu osobu i da se ta osoba razume i da prosto zajednički, da kažem, da se uspe rešiti baš taj problem. Važi. Ja sad imam, mi smo spravili jednu anketu. Mm-hmm. Ja bih sad volila ti kažem rezultate. Dobro. I da malo o tome popričamo. Dakle, evo ga. Znači, jedno od pitanja bilo je koliko često si na dijeti. Sada mi ne znamo tačno ko je odgovarao na ovu anketu. Uglavnom su anonimne, međutim, 76% njih je reklo da skoro nikad nisu na dijeti. Dok je 24% rekla da su oni često na dijeti. Mm-hmm. Sada ova pitanja, opet ti odgovori ne moraju biti direktno povezani, jel? Za poremeć ishrane, to je više nešto što se pokušava da se dostigne. Da, to je zapravo i čekaj, 24% rekao da je često. Da, to su često 20, na dijeti. Da. To je zapravo i ok rezultat zapravo, da. Jer dakle, nije dosta ljudi glasalo. Opet zavisi i, jel te, ko je glasao. Pa mislim da je čak danas, sad ja malo poradim i, slobodno. Sa da. Mojim vremenom, tako kažem, da je danas možda više akcenat na treniranju i na vežbanju. Naravno, uvijek je bio, ali čini mi se kao da je u posljednje vrijeme zaista to nekde postalo, da kažem, primarno. Da, to nisam zapravo ispomenula, da se vežbanju zapravo dostignu ti neki željeni rezultati, ta neka željena masa. Tako da dijete su možda bile, da kažem, popularnije ranije i sada su naravno popularne. Ali čini mi se da je danas sve više tih vežbe teretana i fizičke aktivnosti, što je zapravo super s jedne strane, jer naravno fizička aktivnost je potrebna i neophodna. Ali s druge strane, zapravo i poremećaj ishrane osobe isto
jako, to jest, troše mnogo svog vremena na treniranje, jer naravno tako će možda lakše dostignuti neku željenu masu. Prilike. Tako da držanje dijete opet može da dovede, da doprinese, jel te, nekom poremeću, ali ne mora biti zaista slučaj. Dakle, ništa nije ako ovo, onda je da, to. Da, ništa nije direktno da, ništa, povezano da, zato i zato. Da, to može da se desi, na primjer, ako osoba, ne znam, drži neku dijetu i vidi da je smršala 10 kila, kao wow, super, da kao još malo, pa još malo, pa još malo, pa da dođe do toga da uopšte nema ni dijete ni hrane u suštini. Ali naravno, to je opet, da kažem, po neki slučaj, to nije uvek baš tako. Ma, opet je tu i to da dijeta u suštini je trebalo bi da znači način ishrane. Da. Mada kod nas, kad se kaže dijeta, misli se ne jedem više hleb, tijesto, ne znam ja šta, da bih izgubio kilograme umjesto da naglasak bude opet na toj zdravoj ishrani. Jeste. Mislim, sad zavisi stvarno i koje dijete, opet nisam toliko, da kažem, stručna da pričam o tome. Nisu sve dijete toliko rigorozne i ima tu neke razlike među dijete načina ishrane. Da, da. Tako da opet ne mora da kažem dijeta da bude direktno uzrok kao i način ishrane, ali opet ima neke zaista koje su opasne dijete gdje se zaista čini mi se savjetuje, ne znam se, ceo dan ne jede sam uveč da se jede nešto što zaista može da ima svoje posljedice. Dobro, dakle, sljedeće pitanje koje smo postavili na našoj anketi bilo je da li ti je bitna tvoja kilaža? Uh-huh. I zapravo je 62% ljudi reklo da im je bitna njihova uh-huh. kilaža, a 38% je reklo da nije. Da, pa to je također negdje, da kažem, ok rezultat. Jer mislim, naravno da je manje više svima nama je, da, da kažem, bitna kilaža. Samo, da kažem, kod poremeća ishrane je to glavna okupacija, otprilike. Dakle, njima je i njihova slika o sebi, samopoštovanje, sve im se vezuje upravo za kilograme, koliko piše na vagi, koliko piše na vagi i kako izgledaju, jel te, u ogledalu, to je kako oni vide sebe. Tako da, da, njima je zapravo, broj kilograma je otprilike, može predstavljati zaista glavni broj u životu, otprilike. Zatim na pitanje je, da li si ikad dobio ili dobila komentare o svojoj kilaži? To je, sad se nadovezujemo na ono što smo pre rekli, kako se dosta utiče na to od strane drugih. I 86% njih je reklo da su dobili komentare za svoje tijelo. Pa da, uglavnom, pogotovo, mislim, da kažem, kad se uđe u pubertet i dolazi do svakih promjena, menja se telo, menja se i kilaža, menja se zaista, sve se menja. I prosto ne da ljudi nisu toliko obazrivi šta govore jednim drugima i ponekad jednostavno ne shvataju da zaista neke rečenice ili reči mogu da povrede drugu osobu ili čak da navedu da ona krene sa dijetama ili da uopšte ne jede. Tako da to nije iznenađujuće, da ljudi zapravo sebi dozvoljavaju da drugoj osobi komentarišu da li ima viška kila i da li je neuhranjena i ostalo, ali to je zapravo i opasno jer stvarno kod, pogotovo kod anoreksije, dosta ima utjecaj to da im se neko nekad u životu rugao zbog kilaže i da onda, a to čak ne mora biti ni sad da da je to, da kažem, prekomerna težina, može biti 1-2 kg, da to može zaista da doprinese da dođe do poremećaja. Tako da uopšte nisam iznenađena da su ljudi zaista primili neki komentar. Da, čak nije ni samo u tom tinejdžerskom dobu, jer meni se čini, bar ovdje kod nas, apsolutno svi svima stalno komentarišu. Da, to je čak postalo, da kažem, i normalno je kako si se ugojila. Da, kad odeš kod rodbine, prvo još što si smršala, što si se ugojila. Ugojila, jes. I uvek neko ima neki komentar što da. Opet treba i mi sami da zaustavimo sebe kada hoćemo da komentarišemo. Ma da stari ljudi, mislim baš stariji u smislu od 50-60 godina, te komentare toliko ne primaju lično. Da. Jer prosto, zbog različitih razloga, dok kod baš kod pubertetu je to jako osjetljivo reći. Jer se tad gradi identitet i slika o sebi i samopouzdanje i svašta nešto. Tako da tu treba zaista biti malo pažljiv sa rečima.
Sljedeće pitanje je da li jedeš kad si pod stresom? Uh-huh. I 57% njih je odgovorilo da, a 43% je odgovorilo ne. Uh-huh. Sada to je, ima, često imam, sretala sam osobu, na primjer, ja kad sam pod stresom i iznervam se, onda uzmem i jedem, uh-huh, šta si imam, tako da, lakše. Da. A imam i drugarice koje kad su nervoze, kad su pod stresom, ne mogu da jedu. Da. To je nekako... Da. To je, pa da. Svako ima nešto svoje. Svako ima, da, svoj način kako se nosi, da kažem, sa stresom. Na primjer, ja isto ne mogu da jedem kad sam pod stresom, apsolutno. Dok, da, i postoje osobe koje imaju taj, da kažem, moment kada imaju dosta nekih, da kažem, da li stres ili prosto nekih problema, gde im je hrana, da kažem, način kako da, ne mora biti čak da izbjegnu, nego prosto da se nosi s tim problemima. Da se smire, uteše. Da se smire, uteše, ali to neko trenutno zadovoljstvo u tom trenutku. Ali opet ne mora to da se govori odmah nekim, da kažem, zaista poremeće. Može biti zaista samo trenutak kada se nerviraju, da prosto uzmu hranu i da jednostavno prekomerno jedu. I to je opet isto ona situacija. Može biti povezano, ali takođe ne mora uopšte imati. Da, ne mora. To je zaista onako, da. Obično kod prejedanja su to ogromne zaista količine hrane. Više nego što prosečno ta osoba može da pojede. Dakle, to je taj neki akcent. Odnosno, da kažem, psiholozi su tako smislili da se gleda šta je za tu osobu prosečno, pa onda da je više od toga. Tako da, na primjer, ti i ja nećemo možda pojesti isto. Ja ću možda pojesti mnogo manje nego ti, ali kad, na primjer, dođe do emocionalnog prijedanja, ja ću pojesti tri puta više količine nego ja, što je možda tvoja količina normalna, na primjer. Tako da je to isto od osobe zavisi. Zatim pitanje je da li osjećaš krivicu kada pojedeš više nego što misliš da treba? I ovo je možda čak i dobar rezultat, da je 66% njih reklo da jedu bez krivice. To je zapravo super, da, to je zapravo super. Zato što super. Mislim da možda baš kod tih poremeća ishrane opet ta krivica, mm-hmm, nekad. Yes. Osjećaš krivicu što si jeo, možda u nekim slučajima čak i ako nisi jeo, ali opet ne jedeš. Da, jeste da je moment da što kada pojedu, to jest kada pojedu da nešto, tu je upravo taj moment da ih krize savest, jer će da dobiju kilograme, da se ugoje, da će da budu debeli, što naravno može biti daleko od istine. Tako da je tu zapravo super rezultat da prosto nemate krivice nakon prosto hrane koja je potrebna. Hrane koja nam treba koje, da živimo. Koja je nepotrebna. Da. To je to od pitanja. Aha. Tih. Drago mi je da smo mogle da popričamo malo o ovome. Barem koliko toliko. Da. I hvala ti stvarno puno što si bila i možda ovo nekome čak i pomogne, možda neko porazmisli malo o ovome. Da, moguće. Što bi bilo stvarno sjajno. Još jednom hvala ti što si bila. Nema na čemu. Hvala vama što ste gledali i vidimo se sljedeće nedelje petkom u isto vrijeme.